cinema. Kad pođem kod finala. Pala, imam mišta kao ti, vidim di su ljudi. Onda gospod ljubi, gledaj. Idemo pomoć tati, idite. Ka? Pa, možda se fajta s nekim. Šta ta fajta? Pa, tam, da posnajpim, oni su vani, oni se fajtaju s nekim. Ka? Čekaj, ja idem. Čujem auto. To je moje. A dobro, to si ti. Oha, ne. Oh, kako?